smo imali sastanke sa španskim kraljem Filipom VI, imali smo sastanak sa španskim premijerom gospodinom Sančezom, ili Sančezom, kako hoćete, i naravno ovde potpisivanje ugovora za dva transportna aviona. Mi smo ostali gotovo u potpunosti bez transportne avijacije, mislim da nam je ostao samo Tupoljev 70, da više nemamo ni Antonove, ništa više nemamo u našoj vojsci. Mi smo ozbiljno ojačali ugovorom koji smo potpisali na 81 milion evra, od toga je 66 miliona su avioni, a 15 miliona su što roba, što, rekao bih, ono što je najvažnija obuka za naše pilote, i time ćemo dobiti konačno važan deo naše ukupne avijacije, to je transportna avijacija, što znači da u tom avionu možemo da prevezemo oko 70 vojnika ili 50 padobranaca. To su dobre vesti za našu vojsku, za, to je veoma važno za manevre, za diverzantsko delovanje, za prevoz robe, oruđa, oružja, svega drugog, tako da dobre stvari. Razgovarali smo o daljem širenju naše saradnje. Ono što je važno i u razgovoru sa kraljem španskim, gospodinom Filipom VI, ali i sa, u razgovoru sa gospodinom Sančezom, jasno je da Španija neće priznati nezavisnost Kosova, da će nastaviti poštovanje međunarodnog javnog prava i teritorijalnog integriteta Srbije. Mi smo tu sad o mnogim detaljima razgovarali, o kojima ne bih opterećivao javnost u Srbiji ni na koji način, ali smo razgovarali o podršci na evropskom putu naše zemlje. Ja sam im se zahvalio i za podršku pri otvaranju poslednjih klastera u Briselu i na tome što smo uvek znali i mogli da računamo na špansku podršku. Španije, četvrta evropska ekonomija, četvrta zemlja i po broju stanovnika i po značaju, veoma važno za Srbiju, posebno zbog nepriznavanja Kosova. Nastavit ćemo da razvijemo prijateljske odnose i verujem da ćemo pre kraja godine po prvi put u istoriji uspeti da ugostimo bilo španskog kralja, bilo španskog premijera, tako da to se nikada nije desilo u istoriji. Sa španskim kraljem je ovo prvi zvanični sastanak koji je neko iz Srbije imao, i sa sadašnjim španskim kraljem, dakle, tako da verujem da smo napravili dobar put. Malo je naporno bilo vama koji ste putovali s nama, ali dobro, za Srbiju je bilo važno. U svakom slučaju, imat ćemo veliki biznis forum sa španskim privrednicima u oktobru mesecu u Srbiji svakako, i nadam se da ćemo tada moći nekog od najviših zvaničnika da imamo, ali ćemo u svakom slučaju imati nekoga iz vlade Španije. U to nema nikakve sumnje, to je dogovor koji je danas postignut sa predsjednikom vlade Španije, gospodinom Sančezom. Razgovarali smo o svim temama, naravno i o španskim investicijama, i sve ih je više, i naša trgovinska razmjena sa Španijom je sve veća, dakle, ona je danas 812 miliona evra, da to ljudi treba da znaju, i rasti izvoz Srbije u Španiju, pre svega zahvaljujući našem, jer je 36%, ako se ne varam, ili 38% naš, to je Zijin Bor, dakle, moraju da uvoze bakar zbog automobilske industrije, i naš izvoz strahovito raste u Španiju, naša trgovinska razmjena. Već imamo pokrivenost uvoza izvozom na nivou 76,13%, dakle, to su dobre vesti, ali dolazi, postoji velika zainteresovanost španskih privrednika, i upravo je to razlog zašto će se organizovati ovaj forum u oktobru. Što se tiče vašeg drugog pitanja, da li smo razgovarali u Ukrajini, pa naravno da jesmo, i o svemu drugom. Ja sam, kao i uvek, ponovio naše jasne stavove o poštovanju međunarodnog javnog prava, granica međunarodno priznatih zemalja, u skladu sa politikom koju Srbija ima, a naravno i ukazao sam na brojne nelogičnosti i licemerje koje postoji u međunarodnoj politici, tako da to nije neka velika novost. Ja sam onako poznat po tome da sam neko ko uvek mora da napravi nešto drugačije od drugih, tako da nisam ja to radio zbog sebe ili zato što bih želeo, već zato što se Srbija dobro seća i 99. godine, kada oni kojima su danas puna usta poštovanja prava i poštovanja međunarodno priznatih granica nisu tako razmišljali kada je bilo reči o našoj zemlji. Što se tiče Albanaca, da vam kažem, tu nikada nikakvih principa nije bilo, niti će ih biti, tako da nemam potrebu posebno to ni da komentarišem.
Ja sam noćas imao razgovor dug sa predsednicom vlade, vlada Srbije, tako je to odlučio, doduše oni su sad u tehničkom mandatu, ali da se mi ne bismo, da ne bismo tražili izgovor u tehnici i problemima sa kojima se trenutno suočavamo, izaći ćemo sa kompletnim odgovorom na tu krizu u narednih 48 sati. Ja sutra imam sastanak sa predstavnicima 5 najrazvijenijih zemalja sveta i Evropske unije, dakle Amerike, Nemačke, Engleske, Francuske, Italije i predstavnik Evropske unije u Beogradu, dakle sa njima imam sastanak, posle toga ili najkasnije 24 sata posle toga mi ćemo izaći sa našim kompletnim stavovima po tom pitanju. Ali naše stavovi, za razliku od mnogih njihovih stavova, bit će u potpunosti zasnovani na poštovanju međunarodnog javnog prava i bit će apsolutno principijelni i neće se razlikovati u odnosu na ono što smo mislili i govorili i 2000. i 2015. i danas. Znate, uvijek sam se pitao kako je moguće da postoje ljudi da misle da se neko meni u međunarodnoj zajednici obraća lično. Pa naravno oni to zbog mene. Oni to rade zbog Srbije. Nekome se ne dopada stav Srbije da Srbija bude nezavisna zemlja, da Srbija misli svojom glavom i da Srbija štiti malo svoje interese. Tako da nikada nisam razumeo ljude koji uživaju u napadima na sopstvenu zemlju samo zbog toga što bi neko od njih mogao da sedne u fotelju u kojoj sam ja sedeo ili neko iz vlade ili neko iz skupštine ili na nekom drugom mestu. Prosto to govori o tome da ti ljudi nemaju ni politiku, da nemaju ni morala, niti bilo šta, niti bilo čega drugog. Ali što se tiče teških udaraca, pa primam ih ja svaki dan. Ako ste u politici, posebno ako želite da predstavljate jednu nezavisnu i suverenu malu zemlju, koja nije mnogo snažna, a koja je tučena svaki put, kad god je nekom palo na pamet tu našu malu, prelepu zemlju koju volimo najviše na svetu, tukli su čime god su stigli. I u Balkanskim ratovima, i u Prvom svetskom ratu, i u Drugom svetskom ratu, nažalost i jedni i drugi, i u ratovima 90-ih, i u agresiji jedinoj posle Drugog svetskog rata provedenoj na teritoriji Evrope protiv jednog slobodarskog naroda, i to bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, pošto ja ne bih naučio na političke udarce. Ušli ste u ring sa željom da čuvate slobodu svoje zemlje, da čuvate mir svoje zemlje, ali da čuvate vitalne interese za svoju zemlju. Mislite li da nije najlakše za mene da postanem velika zvezda i da dobijem podršku svih u Evropi i svetu i samo da kažemo nema problema? Sve što kažete može. Pa to bi bilo u mom interesu. Hvalili bi me svi. Ali je li to uvek u interesu Srbije? Ono čime se ja rukovodim jesu interesi Srbije. Neko mora u našoj zemlji da razmišlja o tome po kojoj ceni ćemo da nabavljamo energente, kako i na koji način ćemo da se ponašamo. I hoćemo li da se pravimo da ne primećemo duple standarde kod onih koji nam u mnogo čemu danas drže pridike. A pri svemu tome nema ko šta da nam kaže, jer Srbija podržava teritorijalni integritet Ukrajine u skladu sa međunarodno javnopravnim normama. I od toga nije odustajala ni posle Krima, niti bilo kad kasnije. Dakle, prosto mi se čini da neki ljudi žele da Srbija ne poklekne, već da Srbija odustane od svega onoga što je gradila. Ali politiku gradite za teška vremena, a ne da se ponašate tako što ćete da izlazite u susret svačijim zahtevima. Na kraju mi odlučujemo o svojoj sudbini i o svojoj poziciji, koja nije laka, nije jednostavna, ali je jedina moguća za našu zemlju. A što se tiče tih političkih dosetki i onih koji nemaju pametnija posla, već da napadaju svoju zemlju i mene kad više ne znaju sa čim, o čemu i na koji način, moj odgovor je stvarno, nisam zainteresovan da odgovaram na to. Što se tiče dolaska, mislim da nemačka ministarka spoljnih poslova se najavila da dolazi. Mnogo važna zemlja, najvažniji i najveći naš partner u Evropi. Uvek dobrodošli. Tako da, samo nemojte smetnete s uma. Ne postoji niko u svetu od najvažnijih zvaničnika kog nisam sreo. I ne postoji ni jedan
pred kojim nisam bio iskren i otvoren. Uvek štiteći interese Srbije, tako ću činiti i na tom sastanku. Da li sam srećan zbog svih izjava Fiole von Kramon i nekih drugih? Ne, nisam ni najmanje. Da li sam srećan zbog izjave da su oni čuvali Albance na Kosovu, da se ne bi dogodio genocid? Naravno da nisam, a ako vi jeste, onda mi kažite zašto jeste. Dakle, ti koji to hvale, neću ja da budem napadnut, ja tu ženu nikada nisam video u svom životu. Nemam ništa sa njom, nikakve lične odnose. Verujem da možemo da izgradimo nešto bolje odnose, ali nemam nikakve očekivanja po tom pitanju. Ali ne bih bio ja napadnut, već Srbija. To je ono što ti ljudi moraju da razumiju. Ne kažu oni, Vučiću, ti si glup, ružan, odvratan i negativno rođen, kao što kažu moji politički protivnici u Srbiji. Već oni govore onome što je politika Srbija, što se njima ne dopada. Da li vozimo? Pa vidite, kad bih slušao te ljude svaki dan i njihovu propagandu, ja bih pomislio da mi nemamo ni za konjske zaprege, a kamoli za Ladu. A sad ispada da smo mi Ladu davno prevazišli i da svi vozimo BMW-a. Ali dobro, znate, to je, nije loše da to priznaju. Jer u njihovo vreme nismo imali ni blizu za Ladu. Konjske zaprege bile su, kako bi deca rekla, misaona imenica u vreme njihove vlasti. Ali dobro je da smo od njih sad dobili potvrdu i poštovanje zbog činjenice da se vozi mnogo više BMW nego Lada. Tako da ne znam kakve to veze ima sa ovom našom politikom i sa svim drugim, ali ok. Čini mi se da samo ovo poređenje govori o tome ko je licemer. Što se tiče vrtića, još nismo sve izračunali jer mi moramo da nađemo realne prihode za veliki novac koji ćemo da izgubimo, ali zašto toliko tražimo rešenje? Zašto mislim da je to strašno bitno, strašno važno za naš narod, strašno važno za naše građane. Prvo, ići će nam 35 do 40% veći broj ljudi, veći broj dece u obdanište. Time ćemo ih socijalizovati, pripremiti za školu. Posle toga više neće biti napuštenja ni srednje škole, kamoli osnovne. Šta god mi pričali o zakonskim obavezama, dakle, sa druge strane, oslobodit ćemo roditelje koji će moći posebno u ruralnim i suburbanim sredinama da imaju više dece. Jer šta god da učinite u Vračaru, Novom Beogradu, Starom Gradu, gde su najbogatiji, tamo imamo najmanje dece. Dakle, samo to ljudi treba da znaju. Dakle, ovi podstreci, ovi podsticaji, svi koje činimo, činimo pre svega zbog onih sredina gde ljudi žele da imaju mnogo više dece i to je mnogo važno. Naravno i na Vračaru i Novom Beogradu verujemo da će to napraviti određene pomake, da ćemo i tu imati Starom Gradu, najbogatijim opštinama gde su plate značajno preko 1000 evra, dakle, ili oko 1000 evra, da tu možemo takođe da vidimo pomake, ali takođe da pomognemo naročito ženama, majkama, u njihovim profesionalnim aktivnostima da bi mogli da ostvare svoje karijerne snove i da ne moraju da brinu o tome gde će im deca biti tokom dana. Tako da to je, čini mi se, sve mnogo, mnogo, mnogo važno za nas i verujem da ćemo uspeti da pronađemo rešenje. A što napadaju? A što sam kriv što je sad, ne znam, sumraka, uskoro je mraka, oni će kažu da je jutro i dan, što napadaju? Pa eto tako. Što nemaju što drugo da rade. Šta drugo pričaju? Osim da smo počinili genocid i da treba da uđemo u NATO, šta još da pričaju? I šta će da sruše? Našli su mesto za spomenik Stefanu Nemanji, čuo sam i to, samo nam još nisu otkrili gde je to mesto. Pa da vidimo gde će da ga premeštaju. Šta da radite s ljudima? Dokom popi Jariće krsti. Što se vozova tiče, znate, oni su se vozili u vozu koji je njihova slika i prilika. 38 km na sat. Čudim se da tom brzinom čak ide. Mislio sam da je sporiji. I upravo zato smo potpisali ugovor sa Evropljanima jer gradimo brzu prugu Beograd-Niš, baš tu prugu kojom su se dovezli gde će vozovi ići do 200 km na sat. I upravo zato ćemo mi kroz Grdeličku klisuru ići sa vozovima 120 km na sat. Preko Sićevačke klisure sa vozovima 120 km na sat. Ja mislim da baš taj primer pokazuje razliku između nas. Oni ništa po tom pitanju nisu radili. Nijedan metar pruge nisu radili. Nije im padalo na pamet. A evo, pozivam ih da se provozuju za 15 dana
prugom Beograd-Novi Sad, tamo gde smo išli 26 km na sat, da vide kako je tu ići 200 km na sat. To je i za njih napravljeno. To je i za njih napravljeno. I nadam se da će nešto da nauče, bar one jedinice i dvojke koje su imali u škole, da poprave da bude 2 na 3 ili 2 plus, da mogu da dobiju da nauče bar te elementarne razlike između nas i njih. Svako ko me poznaje zna da... Ali dobro, nemam šta to posebno da izgovaram, da vam iskreno kažem. Nije naročito važno. Kada bih takve stvari demontovao na dnevnom nivou, ništa drugo ne bih mogao, niti bih bio u situaciji da radim. Hoću se zahvaliti svima vama koji ste bili deo delegacije na ovom možda napornom putu, ali mislim da je važno da smo bili u Španiji, da smo bili u Monaku kod princa Alberta, a sad nama predstoji borba da sačuvamo svoju poziciju, da sačuvamo mir u regionu i ono što je najvažnije i što sam rekao danas i kralju Felipeu i čini mi se najvažnija poruka i gospodinu Sančezu, to je da će Srbija čuvati mir u regionu, da nam ne pada na pamet da budemo deo bilo kakvih širih pokreta u kojima bi trebalo ratovima nešto da se rešava, da hoćemo da čuvamo mir, da hoćemo da čuvamo stabilnost i da jedino što nas interesuje to je ekonomski napredak naše zemlje. I u tome ćemo u potpunosti uspeti. Tako da, a što se ovih političkih bitaka tiče, ja sam već veteran, naviknut na sve moguće udarce, dakle, i ispod pojasa i naučio da to istrpim. Mnogo je bolje i dobro je dok to mogu ja i drugi predstavnici države da istrpimo, a da naša država, da naša lepa i najbolja i najlepša Srbija ne mora da trpi.